kući sam, znaš, Zvezda, šta ja znam. I čekaj, ovaj... toliko prevagla ta Šaleta u taj poziv, pa si... Pa dobro, da ti kažem, naravno, i ugovor i sve, znaš, mislim, svi smo mi, da se ne lažemo, profesionalci, ovaj, što ja kažem, mi smo profi kurve, znaš, ovaj, idemo, dete plate više, što je i normalno, sad da li će neki da kažu, e, vidi ga, prodao se za par i to, koga to na kraju... ovaj zanima, na kraju krajeva kad podvučeš crtu, kratka je karijera i ovaj niko te neće pitati, neće ti iko pomoći. To što me ti hvališ ili me kudiš ili šta ti ja znam, ja od toga nemam ništa. Što bi rekli ovi malo ovaj školovani, nema nigde ovaj besplatnog ručka. Tako je. Ti posle samo da li možeš prehraniš porodicu. Tako je. To da si ti ovamo levo, desno, prijatelju. Veruj mi, to se zaboravi brzo. Naravno. Kao i sve u životu. Ali tebi je nastao pakao tada. Da, jeste, jeste. I na ulici i ovako i onako. Mislim, iz daljine laju, znaš, ali da priđu, ne. Ovaj, ali onda znaš ono vređanje, to već znaš. Tako da, ali dobro.